Ja sam uzeo i podatke o širini ulice. Širina ulice tu varira, dakle nije u potpuno isti. Ista prosečno je širina ulice negde oko 20 metara, zajedno sa trotoarima. Ima negde i gde je 21,5, 22, ali ima gde i 18. I mi smo uzeli, faktički tamo videli, znate da se kod Narodnog pozorišta u tom pojasu sužava, uži su i trotoari, uža i sama ulica. Neznatno, ali za metar, dva, kad pogledate u celom obliku. Naravno. A smejali ste se onoj Stefanovićevoj računici od tri čoveka u zimskim jaknama po metru kvadratnom? Bilo vam je neprecizno od jednog doktora nauka, ono 1500-1600 nije ni važno. Nema problema, gospodo. Hoćete precizno, bit će precizno. Dok vi spavate, a predsednik obilazi zatvorene knjižare, a Vesić čuči iza Sneška Belića na tašu vreba koja ruši ukrase, doktor je uzeo metar, šestar, uglomer i sve lepo izmerio. I suženja, i proširenja, i trotoare, sve je uzeo u obzir. I sad vi imate, faktički, ovu sliku možete svi uvećati. Dakle, možete da uvećate kod svoje kuće na računarima. Možete da izbrojite tačno u glavu koliko ima ljudi u jednom redu. To možete svako od vas uraditi. Dakle, dovoljno su krupne sve fotografije koje se pojavljaju na internetu. Možete da faktički utvrdite da se u svakom redu prosečno nalazi oko 35 ljudi. Negde se nalazi 37-8 u prvim redovima, ali imate 22 u posljednjim redovima. Dakle, prosečno smo uzeli 35. Ja sam uvijek uzimao maksimalne brojeve. Dakle, uvijek sam uzeo maksimalistik. Imate ovde označeno crvenim tačkama, dakle, broj redova ljudi koji se nalaze ovde. Tih redova ukupno ima oko 120. Prosečno 35 ljudi u redu, dobijete cifru od 4200 ljudi. Dobro. Dakle, zbir demonstranata nad hipotenuzom jednak je zbiru zimskih jakni na ulicama koje se često sužavaju. Sjećate se da je predsjednik Vučić nedavno rekao da postoje službe čiji je posao da prebroje koliko je bilo demonstranata. Sad vidimo i ko su te službe. Stefanović. Pa nije ni čudo što je nudio ostavku. To je bre mobbing, bre ljudi. Da te neko tera da brojiš glavu po glavu hiljada i hiljada ljudi. 35, 70, 105, 140, 175. Ovde se sužava. To moram ponovo, majko. I ne možete vi staviti 8 ljudi po kvadratnom metru. Zna se tačno koliko može da stane. Na kraju krajeva imate od dvoje odraslih ljudi u zimskim jaknama. Stanite pa izračunajte, da vam ja ne kažem, izračunajte vi koliko može da stane, a da hodaju. Dakle, da se kreću i da jedan čovjek pravi korak. Izračunajte koliko je to da jedan čovjek pravi korak i da drugi čovjek pravi korak iza njega. Dakle, oni ne stoje jedan uz drugog priljubljeni, jer da bi napravili korak, moraju ipak da imaju neko rastojanje. Aha, dobro. Mnogi se pitaju zašto se, pobogu, ministar policije bavi zimskim jaknama, brojanjem glava u jednom redu, koliko se sužava ulica kod pozorišta i koliko je minimalno rastojanje ljudi koji šetaju da se ne bi onako priljubili jedan uz drugog. Pa zato što je nova godina. Lepše je izračunati širinu trotoara nego koliko je policajaca napustilo službu. Bolje da ministar sabira šalove i jakne po kvadratnom metru nego slučajeve koji godinama čekaju da nadležni organi urade svoj deo posla. I jeste, mnogo je lepše brojati dužinu ulica nego koliko je nerešenih ubistava. Nova godina je vreme za odbrojavanje. I zato... 10. Predstavnika opozicije s kojima bi predsednik izašao na TV duel. 9. Televizora u njegovom kabinetu. 8. Zimskih jakni po kvadratnom metru, ali ono da se baš stisnu. 7. Konferencija za štampu nedeljno. 6. Svinskih papaka spremnih za izvoz. 5. Miliona ljudi da izađe na ulice, baš me briga. 4. 4-2 do Beograda. Nismo ništa smislili za ovo, ali zato 3. Vulina. 2. Remontovana Miga. I 1. Čovek. Ajmo mi! Ajmo mi ono naše, jer vreme je za disciplinu kičme!